Ćao ljudi, moj mamar, dobrodošli u još jedan epizodu Minecraft preživljavanja na mome kanalu. Evo nas u novoj epizodi Minecraft preživljavanja i kao što vidite, ja sam tu ljudi moji izgradio kuću koju niste do sad vidjeli, ali imat ćete prilike vidjeti. Kao što vidite, još je nisam dovršio, imam tu da popravim i još nešto. Danas ćemo da radimo chest room koji se nalazi znači dole ispod kuće. Tu sam ljudi moji dodao te stepence, dodao sam znači nether, ovaj portal i tako dalje. Uglavnom, dosta sam stvari uradio iza kamere, našao sam dosta ruda, tako da danas ćemo da radimo naš chest room, poredat ćemo chestove, naprćemo taj chest room. Ovdje ljudi moji sam spremio dosta cobblestone, tako da nam tu neće biti problem. Idemo odmah da vam pokažem dole kako to izgleda. E sad, jedini problem jeste voda koja nam znači, koja je okupirana ovuda, tako da će to biti malo problem, ali nema veze, znači potrućemo se da, evo vidite, znači to je ta voda koja nam uvijek tako smeta i tu, ali okej ljudi moji, sad ćemo da ovako to znači sve popravimo. Inače, hvala svima koji ste podržali prošlu epizodu, vidim da vam se sviđa, tako da onaj, hvala vam, samo malo, okej, to smo isto uradili, ovo ne treba ovdje biti, ovaj gravel, jel gravel jeste, vidite ljudi, ovaj se problem stvara, okej, ajde prestani više, okej. Onaj, šta sam želio reći, hvala svima na 300 plus lajkova, XRZ ekipa i stvarno vas cijenim sve, volio bi jednog dana da sve ako zagrelim lijepo, znači sve da zagrelim i da vam poželim neku znači sreću u životu i tako dalje, hvala svima koji me pratite i tu, onaj, šta se desilo neki dan, desilo se da, onaj, ova djeca znači iz moje škole, onaj, ono, kao, kad će epizoda, kad će ovo, znate, ono, gledaju moj kanal, tako da mi je to malo bilo neobično, pošto, ono, nisam navikao da me tako ljudi smatraju kao poznatim, pošto i ja za sebe ne smatram nekim poznatim youtuberom, pošto ipak snimam, evo, nepuni 4 mjeseca na novom kanalu, i, onaj, stvarno sam dobru brojku dostigao, s obzirom, znači, da sam imao tad oko 2000 ljudi, i da tad znači nisu zaboravili na mene, tako da hvala vam ljudi od srca i nikad vam to neću zaboraviti, obećajem. Okej, i ovu ćemo znači samo ovako da uradimo. Ovaj chest room će više izgledat znači od cobblestona, pošto nekako volim taj cobblestone i onaj ono sve što pravim, pravim više sa cobblestonom i tako dalje. Ovo sam malo ljudi pogriješio, ali ne, opet će voda da bude okej. Morat ćemo znači ljudi moji i ovo da uradimo isto, tako da onaj chestove kad budemo redali to će biti okej. I što sam htio reći, ako želite neke priče da vam pričam i slično tako, ostavite neki komentar, like, sub i tako dalje, tako da onaj mogu ja da znam da li vi to želite ili vi to samo ne želite, tako jeste, nije. Okej. Što se tiče reklama ljudi moji, nemojte me molim vas pitat za to, ne dajem nikome reklamu. Znači koga ne znam, koga nikad u životu nisam čuo i ne mogu ja ljudi vama dat samo takvu reklamu, vi kažete, e brate haj mi share klip, ja tebi share. Znači to stvarno ne može, pošto stvarno ja vas nikad nisam vidio, ono, ni čuo i tako dalje i ne mogu znati znači ko ste vi, šta ste vi, koliko dugo snimate i tako dalje. Tako da onaj molim vas eto, ako bilo kojim slučaj možete da to ne radite, molim vas nemojte raditi, pošto inače neću vam odgovoriti, slično tako. Dosta dolazi poruka ljudi moji na, kako se to kaže, na moju Facebook stranicu i stvarno sam znači iznenađen vašom aktivnošću, samo znači tako udrite i mi, bit ćemo znači mi dobra ekipa. Na onom je prošlom klipu svi ste govorili, amare svaka čast ovo ono, znači ljudi moji, eno, vidjeli ste kako, kako ja izgledam, znači kad malo pobudali, malo više, ali okej, znači nije to ništa strašno. Ovo smo ljudi moji radili, ovo još neću raditi, znači tu ću tek tamo prid kraju, tako da, ovaj chest room smo dobro odradili. Idemo ljudi moji, sad znači ovo ću iskopati ovako i neću znači ostaviti stona, stavit ću nešto drugo, znači vidit ćemo da stavimo nešto, šta ti ja znam, može nešto desetu. Možda stavimo andesite ili sad ćete znači uglavnom vidjet ćete šta ću raditi. Ovu znači samo malo ovaj toč ćemo staviti ovdje. I da ljudi moji, ošao sam u nether portal i našao sam, kako se to kaže, našao sam glowstone dust. Tako da možemo napraviti znači od glowstone dusta, vidite znači ovako, napravimo tu. Evo ovako i onaj kako se zove,
samo malo kako bi ja to uradio, znači ovako ovdje puknemo i stavimo tu glowstone dust. I onda znači to nama osvijetli i to onda bude ok, samo malo ne tu nego ovdje. I onda nam to ljudi moji osvijetli i to bude ok, tako. Napraćemo 3, ovako. Tu ćemo staviti tu i stavit ćemo znači jedan ljudi moji gore, to jeste dva ćemo staviti gore. Samo malo, još jedan mi fali, ok. Ne. Ok, sad ćemo ovako poredat. Ok, sad ćemo ljudi moji da odradimo ovaj naš dole pod. Sad ćemo vam pokazat kako će to izgledat. Samo mi treba znači ove moje određene, kako im ime, određene znači rude. Samo malo, imam tu andesite, znači andesite će mi potreban biti. Imam tu znači diorite, samo da vidim da li imam još diorite, imam. Imam ga stvarno puno, okej. Andesite imam isto, tako da sad ću vam pokazati kako će to izgledat. Idemo da uđemo, ajde brate ulazi, okej. Samo malo. E, idemo ovako ljudima, sad ću vam pokazati, 1, 2, 3, idemo 1, 2, 3. I onda ićemo znači ovako, 1, 2, 3, i ovo ćemo isto ići ovako, i 1, 2, 3. Ok, haj može ovako, uglavnom, pošto ne može stat. I onda ljudi moji uzmem ovako ovaj i samo ovako redamo. Znači ovo je stvarno dobro, pošto sam ovo ovako uradio u vanil, samo što u vanil znači bilo određen, znači ovaj, pa sam mogao lijepo da poredam, ali ovdje ne mogu, pošto nije znači ono, nije isto, znači nije onaj kako treba, tako da nema veze ljudi moji, to je to. Vidite znači kako ono malo neobično izgleda. To je taj naš chest room, eto nazad vam se sviđa. Idemo sad ljudi moji da uzmemo ovdje, imamo znači tu nešto chestova. Tako da sad ćemo ljudi moji da poredamo to sve. Ok, tu će se nalaziti jedan chest, pa će ovdje ovako drugi chest, pa će znači ovdje ovako isto. I onda će se ovdje još nalaziti, idemo znači ljudi moji još da napravimo ovih chestova. Pa ćemo napraviti item frame-ove, ne znam ljudi kako se pravi item frame. Tako da eto, ko zna, može da mi ostaju komentar, tako da ona, eto, imate priliku da mi pomognete i tako dalje. Tako da eto, ko zna, molim vas ostati u komentar. Tako da ono, znam kako da se pravi. Sad ćemo napraviti još ovi, kak zove, chestova, još 4 ćemo, aj može 4, pa ćemo onda poredat neke stvari. I eto, kad mi napišete kako se pravi taj item frame, onda možda i kako se zove, napravim to, ili tako. Ok, ljudi moji, ovdje više ne možemo, pošto je dole rudnik, znači dole ćemo ići, jedino možemo ovdje, tako da idemo još jedan da napravimo. Nemam drva ljudi moji, tako da ću morat i to da napravim. Samo malo, imam li ovdje, ne imam drveta, oh fuck, to ne valja. To ne valja ljudi moji, samo malo, imam tu znači da napravim ovu krampu, ok, taman se uklapa, znači dva stika i ova tri, čuj mene krampu X. Idemo sad ljudi moji da, brzo, uradimo ovaj vrag. To jeste da malo isječemo drveta, tako da možemo napraviti još chestova. Tako da onda kad ovo ljudi moji uradimo, da ćemo da završimo s ovom današnjim epizodom Minecraft preživljavanja. I eto, ako volite ovaj serijal, obavezno ostavite neki like, komentar, bilo šta vi god želite i slično tako. Ok ljudi, ja sam se malo umorio, tako da ne znam šta da vam više pričam. Ne mogu više tako dugo pričat kao što sam nekad mogao, pošto stvarno sad sam bio došao iz škole i ono, suše mi se usta, nisam pio haman 2 sata vode, znači dok sam trčao, i onaj, ono stvarno mi je bila malo muka, tako da nemojte mi zamijetiti, vidite kako to lijepo izgleda ljudi moji, onaj, pravo ono za preživljavanje, kuća i sve tu. Tako da idemo brzo da onaj odradimo ovaj posao. Ok, sad ćemo da kraftamo ove naše. Ovako, imamo tu 23, dosta nam ljudi moji, ne treba nam više, imamo tu 2. Ok, samo malo. Ok, idemo dole. E, sad ćemo da dodamo znači još ovdje 1 i to je to ljudi moji. Ovo ćemo ovako, ne znam bil tu još dodu ili uglavnom, samo malo. Ok, tu ne mogu, uglavnom neće više dodat, nek stoji tu. Tako da, ovo će biti ljudi moji alati svi, znači ovo će biti alati i tako dalje. Ovo će biti ovako drva i chestovi i tako dalje.
Ovo će biti ovako ove nepotrebne stvari kao što je sand, flint, feather, glowstone, dust i tako dalje. Znači tu će biti te stvari, tako da idemo sad brzo da uzmemo sve stvari, da ih poredamo i okej, onda bi to bilo to za ovaj epizodu. Znači idemo sad brzo uzmemo ovaj cobblestone i tako dalje. Okej, ljudi moji, samo malo, hajde brzo Amare, okej. Samo malo, je li ovo black wool, jeste black wool. Šta sam ti još reći, našao sam tog eto obsidijan, napravio sam taj nether portal, tako da volio bi još nešto tako da nađem. Ovdje imamo tu granita, samo malo, oće znači ljudi, oće biti ovako rude. Znači tu dva dijamanta, dole golden ingot i ingot. Tu lapis, ovako, samo malo, tu znači ide ovaj coal, ovdje ide redstone, znači redstone još imam, idemo da pokupimo tog redstone, samo malo, ovo ćemo brzo da poredam pa ćemo onda ići. Znači tu ćemo sve staviti ove cobblestone, znači sve cobblestone ide, i ovo ovako, ovdje ćemo staviti taj andesite, samo malo, ovdje ćemo staviti taj iron. Ovo ćemo staviti ove kamenje. Okej, ljudi moji, black wool, znači tu će staviti, aj stavit ćemo tu black wool. Tu ide flint i ide ovo, ljudi moji, tako isto. Sam malo, imam li ja mjesta da stavim za drvo? Znači ovdje, da, ovdje može biti da drvo. Ovo su te nepotrebne stvari. Idemo ljudi moji da brzo uzmemo ovaj vrak kako mi ime. Još ovi stvari koje su ostale dolu čestovima. I da ovo ovako pocijepamo. I da ovo uzmemo, okej, tu ćemo da iskopamo. Šta nam je još ostalo? Ostalo nam je znači još ovo i još ovi par stvari. Tako da i to moramo ljudi moji da uzmemo, znači sve moramo da uzmemo, sve ove stvari, okej. Znači tu ćemo ovaj chest da isječemo, koji frame drop, okej. Ovdje imamo dosta ljudi stvari. Tako da moramo brzo da ovu postavimo, okej, idi Amare brzo. Okej, samo malo, ovdje imam drvo. Ovdje da imam taj dirt. Ovdje imam ovo, znači ovo ćemo, znači sve ove nepotrebne stvari koje nam ne trebaju ili slično tako, znači tu ćemo da ih stavimo. Ovaj diorite imam, cobblestone slab. Samo malo, znači tu ide ovaj, pa onda ide ovaj, ljudi moji, ovako. Gdje su alati, znači tu idu alati i ovo drvo tu ide, stavit ćemo znači sa njima ovaj glass. Tu ide dirt, tu ide egg i ovdje ljudi moji ide ovako ovo, okej. Sand, samo da vidim gdje sam sand stavio. Tu sam sand stavio, tako da ćemo tu sand. Idemo ljudi moji da jedemo brzo i da pokupimo one dole stvari koje se nalaze. Tu ćemo da stavimo ovako i tu ćemo da stavimo ovaj naš krevet. Ovako i to je to. Tako da ćemo onda u sljedećoj epizodi da ovo brzo ovako onaj, kako da vam kažem, poredamo, uredamo i šta ti ja znam. Ok, tu ćemo isto ovako da iskopamo, tako da onda što se tiče ovoga dole više nema, sad ćemo da se totalno preselimo u našu kuću. Ok, samo da vidimo gdje nam je ovaj naš redstone, znači redstone ide dole. Cobblestone, znači stvarno cobblestone u zadnje vrijeme dosta imam i nekako mi to malo čudno. Ove nepotrebne stvari, ok, to neće ići tu, to neće. Ide ćemo uzeti crafting table, ovdje stavimo ovako crafting table. I ljudi moji, to bi bilo to za ovu epizodu, samo malo, okej, to. Tako da ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, nadam se da vam se svidla, eto ga, znači, dodali smo dosta stvari, ove chestove, znači imamo cobblestone, imamo te neke stvari, tako da moramo da sakupimo drva. To bi bilo to ljudi, nadam se da ste uživali i eto ga, vidimo se u sljedećoj epizodi, do sljedećeg gledana, lijep pozdrav vam želim i imate veliki pozdrav od Amara, ćao!